Za razliku od Srbije u kojoj se temelji porodičnog biznisa grade tek od nekih 90. godina, u svetu je tu potpuno drugačije jer one postoji više stotina godina pa se posao prenosi na nekoliko generacija. Zato se sada srpska privreda suočava sa problemom prenosa posla iz prve u drugu generaciju pre svega, kako se čulo na skupu zbog nepostojanja tradicije u profesionalnom rukovođenju firmama. Prvo, mislim da je ono što je važno da razumemo da i što se strane mlađe generacije tiče, treba razdvojiti vlasništvo i upravljanje. Dakle, mlađa generacija možda nekad neće želeti da se bavi porodičnim biznisom, što je svakako njihov legitiman izbor, ali ako govorimo sad sa strane vlasništva, sam proces prenosa vlasništva je nešto što je sasvim legitimno, dakle oni sutra treba da budu dobri vlasnici, naravno treba da se obuče za tako nešto, ali ako postoji želja za upravljanjem, odnosno učešćem u radu porodičnog biznisa, to je nešto što bi trebalo zaista da dođe kao neka njihova motivacija, njihova želja. Kad ih sad već najbolje negde uvoditi, ako govorimo o samim negde početcima, rad u porodičnom biznisu je dobra neka prva osnova za sticanje radnih navika i svega toga nečega, a onda bi oni sami negde trebalo isto kako odrastaju uz taj porodični biznis da vide da li je to nešto što njih privlači, da li je nešto što oni sebe vide dugoročno u tome, pa da se onda negde naknadno i definiše koja bi to uloga nekad bila za njih. Nekad nije ni dobro ako imate drugu generaciju koja bi želela da rukovodi porodičnim biznisom, a nema znanja i kompetencije za to, to isto dugoročno gledano nije dobro rešenje ni za njih, ni za sam porodični biznis. Važno je, kaže konsultant, razgovarati sa svim akterima kako bi se jasno čulo gde je mlađa generacija koja bi trebalo da nasledi porodični biznis vidi sebe. Ali se primećuje da se ipak nije razdvojilo vlasništvo i upravljanje, što je veoma bitno za nastavak poslovanja. Moramo razumeti da vlasništvo i upravljanje nisu iste stvari, nije nužno da neko iz porodice upravlja porodičnim biznisom kako bi on nastavio da raste i da se razvija. Upravljanje treba prepustiti ljudima koji imaju znanje i sposobnosti za to, a sad sam deo vlasništva je takođe nešto o čemu nove generacije treba sebe da edukuju, da steknu opet neka znanja kako bi sutra bili dobri vlasnici iz tih porodičnih biznisa. Ono što je negde, kažem, uvek u ovim fazama kada se po prvi put nešto dešava, uzrok svega lošeg jeste neznanje. Na razvijenim tržištima, kad govorimo o ovim nekim stvarima, postoje dosta generacija pre vas koje su prošle te neke stvari, gde možete malo da pričate o toj temi, da vidite šta su neke greške koje su prethodnici pravili, pa da na osnovu tih grešaka učite. Mislim da ćemo mi, nažalost, ovdje imati situaciju da će dosta porodičnih firmi da nestane u ovom procesu, jer neće razumeti ni kompleksnost, niti će želeti malo da se informišu oko svega ovoga. Iz tog razloga mislim da je bitno da se i sama država bavi ovim kao temom. Država je već pokrenula izvesne podsticaje za porodični biznis, odvojila je 2 miliona bespovratnih sredstava za mala i mikropreduzeća, a Fond za razvoj omogućava kreditne linije. Retke su firme koje u Srbiji se mogu pohvaliti nastavkom porodičnog biznisa od strane i treće generacije. Rade Radovanović, suvlasnik kraljevačke firme Novopak, je nastavio porodični posao koji je pokrenuo njegov otac 1991. godine i on se trudi da to prenese na svog sina. Mislim da u ovim vremenima sopstveni biznis i biti preduzetnik možda je i nešto povoljnije, lakša situacija u smislu nekog životnog balansa između vremena i nekih normalnih finansija, tako da u svakom slučaju mislim da preduzetništvo dobija na značaju u ovim vremenima ubrzanog života i biti svoj čovek i upravljati svojim vremenom je nije mala stvar. Vi ste to shvatili na vreme jer ste porodični biznis nasledili od svog oca. Da li treća generacija može to da shvati, drugačije shvatanje? Veliki je jaz između generacije, ali nadam se da sa njihovim sazrevanjem će to biti slučaj. Očekuje se, čulo se na skupu, da se što pre i zakonski reguliše sam pojam porodičnog biznisa, jer takva definicija u Srbiji ne postoji. Najverovatnije će se preuzeti iz Evropske unije. A da li će porodične firme i dalje jačati poslovanje i koliko će biti efikasna ta tranzicija upravljanja na novu generaciju koja treba da preuzme odgovornost za kontinuitet u poslovanju? Prema rečima konsultanta, vidjet će se tek za nekih 10 do 20 godina.